Još jednom svima vama želim dobar dan. Pratite Grand Televiziju, emisija Grand Magazin svakog radnog dana od 12 do 15 časova. Ja ovom najavom pokušavam da se uozbiljim s obzirom na to da je... Ne može, da. Došao je Ćemo, poslušali smo njegovu jednu pesmu. On se tako lepo ušuškao, poštovani gledoci, s ovim jastucima. Znači, bilo mu je potrebno 1, 2, 3, 4. Ajde ustani, koliko ima jastuka? Ne mogu da ustanem, stvarno. Zašto? Jedno sam se namestio. Ajde opet. Bolje te našao. Da. Dobro ti meni došao, nije te bilo dugo, zapravo... Ja sam kraće vreme na Grand Televiziji i konačno si došao na moj prvi poziv, ti se uvek odazoveš i ja javno želim da ti se zahvalim što si ti dobar, nežan, brižan prijatelj i neko ko uvek ispoštuje moje vreme. Hvala ti. Pa dobro, ne samo tvoje, nego vreme svih ljudi koji su, eto, da kažem tako, da se izradim normalci koji imaju normalan način komunikacije i koji su vredni i koji su profesionalni, tako da hvala tebi što si me pozvala, eto. Eto, kako, eto. Tako krupan i veliki. Gde si bio za vikend? Vikend je bio radan u Zagrebu, u jednom klubu koji se zove Mint. Mislim, ne znam da li mogu da kažem, ali ja sam već rekao. Možeš, zašto da ne, zašto da ne. Daćeš nam 100 eura ili ti 12.000 dinara. Nema problema, uopšte nije to problem. Ako možeš, odmah ostavi. Ili ćemo pozvati gazdu, još on će odati i više od 100 eura. Pa ja se nadam da bi, mislim, trebalo bi. Eto. Bilo je radno i petak i subota sam bio na jednom mestu, znači u tom klubu, tako da sam onako i malo umoran, pravo da ti kažem, i kažem, jao, što sam bre obećao da dođem, a nisam se ni odmorio ko čovek. Tako da, ali nema veze, super je to kad si umoran, zato što imali smo baš onako period kad smo odmarali, mi pevači i svi ljudi koji se bave ugostiteljstvom, nažalost, tako da bolje da smo umorni od rada nego da smo umorni od sedenja. Tako je, ti si zahvalan što imaš i dalje posla, a neko si ko se ne eksponira toliko medijski. Niti si to preradio, niti to sad radiš. Razlikuješ se od većine estradnih umetnika. Pa vidi, prvo da razjasnimo to umetnik. Nismo mi umetnici. Ja nisam estradni umetnik, zato što to zvanje, da, eto, to jednom mora neko da kaže. Izvolite. Status estradnog umetnika se stiče, pa ćemo se posle se vratimo na temu. I postoje komisije koje to određuju i postoji način kada se te aplicira za to. Mislim, neka velika imena sa naše estrade su pre par godina dobili status umetnika, tako da kad vidim ispod mladog pevača da piše estradni umetnik, mislim, okrene mi se televizor na opačke. To je, ne treba stvari nazivati imenima kakvi nisu. Tako da, ja sam samo pevač. Ti si svaki umetnik si, dakle, ja sam samo pevač, pa ćemo, vremenom ćemo vidjeti da li sam ja umetnik ili nisam. Tako da, ja ću da ti kažem da si ti umetnik. Ćemo, stani. Stani da ja nešto kažem. Postoji 7 vrsta umetnosti i tu spada pevanje. Dakle, ti pevaš i ti jesi umetnik. Tačno. Dobro, ja se slažem. Ti si umetnik, a estradni... Ali opet mora pečat. A, treba pevat. Kod tebe sve mora... Pevači nemaju pečat. Aha, neki imaju pečat. Imam i ja. Imaš i ti? Hvala Bogu, da. Dakle, legalno radiš. Da, hvala Bogu. Da, to je lako proverljivo, tako da i to već svi znaju, nego to nije ni tema. Nije to tema. Tema koja bi trebalo i danas da bude, s obzirom na to da je ponedeljak, sreo si doktora Feel Gooda, jeste zdravlje. Dobro. Lepo izgledaš, mora da ti kažem. Pa vidi, hvala ti na tome. Ja nekako, što se tiče zdravlja, vodim računa o zdravlju na neki drugi način. Ne na taj način, sad da li sam ja malo gojazan. Naravno, gojaznost nije lepa stvar i to je predispozicija za sve nešto što može da bude kasnije problem sa zdravljem. Ali, kako kaže jedna Brena pesma, kad hoću izgledam dobro, kad neću, baš briga me. Ali ti uvek dobro izgledaš gde god da se pojaviš. Bitno je kako se osjećaš. I vrlo je bitno da ti slušaš svoj organizam, tako da kada tu sve funkcioniše, onda čim nešto bude malo, ja sam poznati hipohondar. Moj kolega mi je čak i dao nadimak jedan, kako se beše zove, Ilija iz mojih života, onaj dedica Ika, tako da treba stvarno voditi računa o zdravlju i treba kogod može, to su samo navike.
čak možeš i karakter promeniti, ali navike se mnogo teško menjaju. Tako da ja sam neko ko voli slatkiše, što se i vidi. Sve ostalo mi nije toliko interesantno kao slatkiši. Nemoj da pričam. Koja je vrsta slatkiša? Ma koja, koja nije. Mislim, ti si sad kao jedan kolačić tako je slatki. Ne, pa sam kao jedan medved koji jede slatkiše. Šta sam htio da kažem? Sve što izađe novo, ja to moram da probam. Ali, samo moment. Evo kadar je na tebi. Ti uopšte ne izgledaš kao medved. Dobro, se tako osjećam. A ti se osjećaš, ali vidi, ti si... Lepo mi kad dok spavam, znaš ono, grickaš tako, mančmelo i tako razne džakonije. Jer znaš da si ti sad zavistan od slatkiša? Ne, nisam. Ba kako nisam? Evo, mogu da prekinem kad hoćeš. Evo da se opkladimo. Pa naravno da možeš, zato što imaš jak karakter, a jak karakter donosi brzo odluku i isprovodi je u delo. Ti imaš jak karakter, ali ti si trenutno, da ti ja kažem, doktorka Jajca, viš, da sam doktorka, je, dobro ti, znate kako, dragi gledalci, sit gladnog ne razume. Prosto jednostavno. Jesi bio nekad gladan? Znaš, često poznati neće da govore istinu, retki su. Znaš ono kada... Nekad ne imaš novca da kupiš to što bi pojao ili prazan je. Jesi bio gladan? Da, to su teme, to je tema koja bi trebala drugačije da se obrađuje, ne ovako u kratkom vremenu. Ja bi o tome imao baš dosta da kažem. Nisam bio gladan nikad, ali sam bio, za dosta stvari sam bio željen. Aj pa dobro, ajde. Ali to su bila neka druga vremena. To su bila vremena kada je sve krenulo nizbrdo na ovim prostorima. Kada generacije koje ja pripadam su trebale da pamte lepe stvari, a nisu zapamtile ništa lepo. Samo su zapamtile ratove, probleme, podele po raznim osnovama, po raznim frontovima. I sada kada čujemo naši, njihovi, oni, mi, znači, što se tiče, to mi je katastrofalno. I baš sam nekako, po prirodi sam pacifista, a tek te podele to nikako ne podnosim, jer me vežu za sve ružno. I za to nemanje, znate, 90. godine kad su krenule, to je bilo sve nekako ružno i počeli su ratovi, ostajanje bez posla, mnogo ljudi je ostalo bez posla. Onda, mislim... Gde si ti tad bio? Gde si živa? Tad sam živa u Beranama. Otac i majka su ostali bez posla i onda je to bilo... Bilo je to povuci potegni. Ne zato što su zatvorile velike fabrike i svašta nešto. Kakvi su ti ćemo momenti u porodici tih godina? Kakav je tvoj osjećaj? Koliko si tata? Si bio dečak? Mislim... Jedino u to vreme nekako smo mogli preživjeti sa mnogo ljubavi i pažnje i brige. Pa da, a opet ali, roditelji vidiš, kad nemaju šta da ti daju da, ti kažem da jedeš... Da ja nisam kažemo... bio nikada na ekskurziji dečijoj, onoj školskoj, nikada. Zato što tada kad sam mogao... nije, postoje kriterij tipa teko trećeg osnovne. Onda su počele te sve nešto, neka ta, ne mogu da se izražem za šta, bullshit i razna. I više nije moglo. Kasnije nije imalo novca za to. I se sećaš tog momenta kad kažeš mami, tati, ja bih možda ne skurili, nisi ni pitao? Ja sam štedeo svoje roditelje. Zato što sam znao da nemaju. Nosio sam patike koje mi kupe. Sa oduševljenjem sam ih prihvatao, a nisu mi se sviđale. Bilo me je sramota što ih nosim, na primjer. Tako da, baš nemam problem da pričam o tome, zato što evoluiramo kao ljudi i nadgrađujemo sebe i borimo se u životu. Zato sam ja izabrao da budem borac. I po mnogo osnova sam izabrao da budem borac i želim tako da ostanem, jer ako treba da biram da ću budem neko ko je za žaljenje ili borac, neka. Ne bih da me žali niko, ja želim da se borim i to je moj stav od početka. Nekada nisam bio svestan tog stava, sada sam vrlo svestan. Ali teško je biti stalno u borbi. Pa naravno da jeste, naravno da jeste. Nije teško doći do trona. Mnogo ga je teže održati. Mislim, u svakom smislu, kad kažem tron, ne mislim sad ja tu na nekog, ne znam ja bukvalno, nego neki širi pojam. Lako je, mnogo je lakše osvojiti nešto nego ga zadržati. Tako da, konstantno je, život je borba. Život je borba. Nekad padnemo, ali nije sramota da padne čovjek. Nije sramota čak i da se vrati pet koraka ako mu treba da se zaleti i da preskoči neku prepreku.
Tako da, eto. I u tom, eto, pametno zboriš. I u tome svemu ti imaš par prijatelja. Hvala Bogu, jedna koleginica na jednoj televiziji drugoj tvoja me pitala pitanje, čemu, da li si ti bogat? Ja sam mi odgovorio, koji si to, pa da. I činilo mi se da sam je zbunio. Zavisi na koju vrstu bogatstva je misli. Da, ja sam bogat zato što sam ja... Pa ne, materijalno nije bogatstvo. Pa ja verujem da je ona materijalno mislila. Pa ne znam šta je mislila, ali sam je zbunio. Kako si ti bogat, pitala me. Ja sam rekao da bogat sam, okružen sam ljudima. I zaista sam ponosan na sebe što ja imam svoj krug prijatelja, svoj krug ljudi. Ovo nije uopšte onaj estradni kliše. Volim moje kolege, poštujem moje kolege. Ne postoji niko sa kojim razgovaram. Pošto su ti estradni ratovi, to je moderno sad kad hoće neko malo da dođe do nekog marketinga, pa kao ajmo nešto, pa ajmo. Ja nisam, da sam hteo time, imao sam i prilike i dan danas imam prilike, ali ne mogu da se bavim time. Ne mogu da radim ništa veštančki i ništa napumpano. Tako da ponosan sam na svoje prijatelje koje sam pažljivo izabrao i ponosan sam što su oni mene izabrali i tako pazimo se. Pazite se. Da. Mada sam ja najslabija karika u mom okruženju, zato što sam ja neko kome stalno nešto fali, neće ovamo, neće onamo. Možemo ovde, ne možemo tamo. Ali svi to... Niko se ne buni. Da, niko se ne buni i onda prihvatili su i onda sam ja pravim kompromise, naravno, zato što ne može baš, ja sam ovan. Ja to mora po mom... Ti kaži da može, a posle ćemo mi ovako i neka bude po tvom, ali moraš da mi kažeš da to može. E, tako je sa prijateljima, je li tako i u odnosu? Što ti je najviše važno u muško-ženskom odnosu? Pa poštovanje, nije to samo u muško-ženskom odnosu. Poštovanje je najbitnija stvar koja treba da se vrati u život ljudi. Ja ne znam gde se to izgubilo i kad se izgubilo. U porodici, koren problema i u porodici. Ne samo u porodici, u komšiluku, u prodavnici, u pekari, u autobusu, na aerodromu. Znači, poštovanje, mora da postoji poštovanje. Znači, evo, sad sam putovao sam za Hrvatsku sad petak i malo bahato je jedan gospodin stao na jednom benzinskoj pumpi i ja sad ne mogu da priđem tu. Mogu da priđem, ali ne mogu da izađem. Jer je malo široko stao tu. I onda izlazim, pa tamo... I dok ja izlazim, vidim on nešto tu grana, nešto su tu dere na tog radnika tu i tako to bahato ponašanje. Oj, meni to recimo smeta. Jel reaguješ? Pa ne mogu da reagujem zato što ja nemam prava da reagujem. Nemam prava da reagujem, ali mogu da isprovociram da sve to sa tog radnika na mene, a onda to neće da bude dobro i onda ja to pokušavam nekako da iskuliram, ali razmišljam o tome. Znači, moramo da cenimo ljude bez obzira šta oni radili. I to komentarisanje, to što je danas često po internetu i to, ti loši komentari, to... Mi sa lošim komentarom nismo svesni da mi možemo da ubijemo nekog. Pa da, to se i dešava. Vidio sam da se nešto desilo ovih dana, nisam nešto ušao u dubiozu, ali vidim da je nešto zbog nekog internet nasilja, kako se već to sad klasifikuje, to je nažalost, to ne sme da se dešava. To ne sme da se dešava. Nama su pregorele te žice za blam. Za nemanje blama. Sada ispada ja morališem tu nešto, popio su pamet sveta. Ne, ali zaista nam to treba. Šta misliš, koliko istina velika, 100%, koliko reality programi utiču na svo to nasilje? Zašto? Zato što i sam donekle znaš u kojoj meri nasilja i fizičkog i psihičkog možemo videti u reality programima. To ljudi gledaju pa se možda samim tim i osile da se ponašaju tako. Ja ću ti reći jednu stvar. Ja, ako sada krenem da kritikujem reality, ljudi će verovatno pomisliti da sam ja licemer, jer sam ja bio u dva reality-a. To je drugo. To je bilo neko drugo vreme. Bio sam, moj razlog ulaska u reality je novac. Tako je. Ja nisam imao novca da plaćam komercijalne televizije, da ja nadgradim sebe, da čuju ljudi za mene, da mogu da naplatim svoj rad i tako to. Isključivo je to bio razlog mog ulaska u reality. Drugi put kada sam ušao u reality je bilo zato što sam ja mislio da se drži reč. Kada daš nekom reč da ćeš nešto da uradiš, da to... Međutim, vrlo brzo sam se zeznuo da je to u show biznisu ne funkcioniše tako. Ne samo u show biznisu, inače. Ne funkcioniše definitivno tako. Ja sam mislio da funkcioniše to kada daš reč, ja dolazim sa prostora gde reč još uvek nešto znači.
Tako da, ovaj, to su dva razloga sada. Jer si se navikao na to da reč ovaj, ne znači? Ne, i da neće naviko, svako održati? Nikada, ne, kako nikada se nisam navikao i nikada to neću prihvatiti. Samo, ovaj, jedino šta, kada se nešto obeća, ja ne verujem da će to da se desi. Ali neće... Da ne bi bio razočaran. Dakle, štitiš sebe unaprijed, tako, pametno unaprijed. I mudro. Bolje da se prijatno iznenadim nego da se opet razočaram. Tako da, ovaj, da se vratimo ono što si rekla, mislim, uvek postoji taj daljinski upravljač, zaista. Uvek postoji daljinski upravljač. Ja ne gledam reality. Ali je neminovno da ti ne znaš određene profile ljudi, osoba koji tamo borave. U bilo kom realityju. Jer koristimo Instagrame, koristimo Facebook, koristimo, znači, portali, doduše slabo to čitam, gledam tri kanala. Koja tri? Hvala Bogu, gledam tri kanala. Pa gledam Grand televiziju, vrlo ne gledam, kako se zove onaj, epic dramu, gledam i ono renoviranje kuće, ono... Aha, arhitekte što rade, pa... Home nešto, kako se zove. Američki, da. E, to gledam, to mi je top. I eventualno ponekad uključim ovaj... Možda 20 ovaj kuvanje neko, jel? Pa, kuvanje ne gledam, kuvanje kad hoću da kuvam, znam šta ću. Tako da, tako se štitim ovaj, od loših informacija i pogledam, naravno, gledam dnevnik. To me zanima. Stvarno? Pa da, odgledam dnevnik tako kada sam tu. Zašto da ne? Moramo da vidimo šta se dešava. Šta ti imaš od toga što znaš šta se dešava? Pa ništa, uglavnom glavobolju. Uglavnom glavobolju. Ali ovaj moraš pogledati. Mislim, najzanimljivija je vremenska prognoza. Da, zato što je lažna. Ne zato što je lažna. A zato što je jednostavna. Tako je. Jel tako? Da, sutra u oblaci, preko sutra kiša i tako dalje. To je uglavnom tačno u svemu tome. Jel utiče vreme na tebe? Da, jako. Jel da? Da, jako. Pa ti si visoko senzitivna osoba. Pa dobro, ja ne znam kako ti to profilišeš, ali ovaj, kako se zove... Osetljiv si. Da. Osetljiv si, smeta mi kiša, smeta mi magla, volim sunce. Čak i kad je hladno vreme, a kad ima sunce, ja to obožavam. Jer kad je sunce, možeš i vani, možeš i u kuću, možeš i na terasi, možeš i na vodu, možeš i gde hoćeš. A kada je kiša i ružno vreme, možeš samo se zatvoriš u neke zidove i... U stvari, ja volim slobodu. Da, ti jesi satkan... Ja volim slobodu. Tako da... Slobodu mišljenja, slobodu govora, slobodu kretanja. Da, slobodu svega, zato što... Pa koliko je teško živeti slobodno? Pa... U Srbiji? Ne u Srbiji, ne u Srbiji, nego u čitavom regionu je jako teško živeti slobodno. Zato što se ovde svašta zamera. Tako je. Šta se najviše zamera? Pa šta znam, zamera se to ako ne mislimo isto. Dovoljno da uđemo u sukob. Znači, sad ja ne volim jabuku i ti automatski, uslovno rečeno, ti mene selektuješ tamo u hejtere ove jabuke. Pa ako ne volim jabuku, to ne znači da je mrzim. Ako me razumeš. Kako da ne? E, a danas je to, ako nisi sa mnom, onda si protiv mene. Ne može nikako da bude ono, ako nisi sa mnom, a nisi ni sa ovim tamo, ne postoji neutralnost, ne znam zašto. Ne postoje stvari koje te ne zanimaju u životu. Mene politika ne zanima, zaista, ali volim tako da vidim šta se dešava. Ali da to sad komentarišem, da to... Mogu samo stvarno neki ispad, ne znam ja, da prokomentarišem kao običan čovek, ali mene se učivo zanima muzika. Ali moraš ti informisati šta se dešava okolo. Neminovno je. Ako želiš, ako ne želiš, ne moraš se informisati. Pa da, mislim, može i da se vratimo u kameno doba. Pa... Bilo bi bolje možda i da su sve ovakve emisije kao Grand Magazin i Grand Televizija. Zašto ljudi vole da gledaju Grand Televiziju? Zato što ne opterećuje, je li tako? Tako je. Muzike ima razne. Ona koja mi se ne sviđa ide na mute, ona koja mi se sviđa malo se pojača. Emisije su uglavnom zanimljive. Ti nikad nećeš da kažeš... konkretno čija, na primjer, muzika ti se ne dopada. Ali ajde da kažemo... Pa ne mogu ja to da kažem. Muzika ne može biti ovaj, može samo da se meni ne sviđa. Tebi se ne dopada. Šta se tebi u današnje vreme ne dopada i kako komentarišeš ovu novokomponovanu, kako se... Pa ne komentarišem je. Uopšte, jer da komentarišem ne bih ništa lepo da kažem. E pa dobro, pa čekaj, pa evo mladi će tebe da poslušaju pre. Pa neće mladi, ne, ne, mladi. Neće ono i čemu, ne voli ovo. Ne, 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 ne
Ma otkud mi znamo šta će gledati? Ma ne, ja ti kažem šta će da kažem. Ove pesme gde se govori o narkoticima, o... Znaš, da sad ne pevam ja i ne recitujem. Ne, vidi, sad ću ti kažem jednu stvar. Nedelja, alkohol... Hvala Bogu, nismo postali i sve postajemo pismenija nacija. Misliš? Da. Tako da te pesme nisu izmislili ovde ti neki skakavci, nego su i prosto kopiraju svetsku muzičku scenu. I to ništa nije, to pištolji, ovo ono, to nije ništa strašno, ali je... Kako kad to mladi slušaju? Pa dobro, šta ćemo, oni će se stideti za par godina šta su slušali. Pa će se vratiti da slušaju Snežu Đurišić, Anu Bekutu, Željka Vasića, mislim sad ja nabrajam... Razumeš šta hoću da ti kažem? Kako ne? Ja sam slušao nekad možda neke gluposti. Mislim, nisu gluposti sada, kada to čujem, kada ja to sad uporadim sa današnjom muzikom, da shvatim da sam ja u stvari slušao dobru muziku. Skoro sam, kad je Zorica Brunsek imala koncert na Tašmajdanu, ja sam bio sa mojim drugaricom Vanesom zajedno na koncertu i slušamo orkestar kako svira, slušamo tekstove, pesme, znamo Zoricine pesme, ja kažem, Bože, koliko su te pesme, koliko te pesme imaju smisla u svakom smislu, znači, koliko to sve ima smisla, aranžman, tekst, priča, kroz tri strofe se ispriča jedna velika priča. Šta ti danas, znaš, imaš hu, ha, hu, hu, džu, dža, bu, mo, ma, tju, tju, tju. Kraj. I to je to. Gotovo. Eto, to je to. Jer se traže te pesme. Prvo ćemo... Od mene neće niko čuti, zato što ja prvo to ne znam da radim, to ne umem da izvodim i ja ne želim praviti krem za kolače i staviti unutra njeguški pršut. Dobro objašnjenje. Mislim, prosto i jednostavno. Što rade uglavnom moji kolege koji se utripuju da će to nešto im donese u životu, koji su vrhunski pevači i tako misle da će oni tako sa nekim MC-em ili nekim tamo, ne znam i ja, oni napraviti neko čudo, tu nešto čudo, preokrenuti muzički pravac, show biznis će otići u drugom pravcu, pa neće. Neće, samo ćete dobiti čokoladni fil sa masnom njeguškom pršutom, koji neće ličiti ni našta. Tako je. Ako je, slažem se. Sad ćemo da vidimo kako je bilo u Zagrebu. Čemo nam je... Da, Čemo nam je ekskluzivno poslao snimke. Ne znam koliko se vidi, jer ja nisam baš vešto... Nema veze, hvala ti što si se potrudio da... Pa poslali su mi snimke. Da, zabeležiš to. Ja sam te zamolila da vidimo kakva je atmosfera u klubu koji prima 2500 ljudi i... Zove se Mint. E, pa čovek, ovaj stvarno treba da nam da novac. Molim te, pošalj mu poruku. Kako mu ime tom čoveku što drži klub? A, pa nema, ima ih više, ne mogu da... Pa evo, jedan nek nas čuje, molim te, neka vrati. Da misliš da kažem Antonio? Eto, Antonio, molim vas, pošaljite, uplatite na račun Grand Televizije bar 5000 eura za ovu reklamu. Antonije, pogledat ćemo snimak sa Čeminog nastupa. Poslao je poruku Antoniju. Jel jesi? Ne. Zašto? Ne, pa nisam poslao poruku zato što vidim, vibrira mi telefon sa vreme i onda gledam koje vidim, mislim da me iz kurirske službe zovu. Šta si poručio? Pa poručio sam nešto za prijatelje moje iz Crne Gore, tako da... Jel često poručuješ online? Ajde prvo to da odgovoriš na to pitanje. Pa da. Online. Na primjer, šta?
garderobu ne. Garderobu ne. Pa zato što moram da probam. Ni obuću sve, moram da probam, pa onda da... Tako da... Ali online je super, zato što kod nas to još nije usavršeno do te mere da to pošalješ, pa to stigne za 3 dana, pa onda ti ako ne odgovara da vratiš, pa ti opet stigne za 5 dana, ti je tu, nego to moraš nešto da čekaš, ne znam ja. U Americi baš onako to lepše funkcioniše. Da, pa oni su, ali vidi, to nije dobro, zato su u tom stanju zdravstvenom gore nego mi. Jer oni ne izlaze iz kuće, oni... Izlaze, izlaze, veruj mi. Izlaze, ja kad sam bila, nije bilo tako. Online kupovina je napravljena baš za zauzete ljude. Da ne bi morali da idu da kupuju tamo, nego da mogu dok čekaju na semaforu da otkucaju šta hoće, stigne to. Pa to nas usporava ćemo. Pa slažem se ja da mi živimo u nekom matriksu već odavno. To znači, to veliki brat je druže počeo, znaš kada. Pa da, da, zaista da. Pogotovo, evo recimo, možda prođeš kroz grada da ne... Da neko... Ne, da ne prođeš pored neke kamere. Ne možeš da prođeš. Tako da... Ima i toga. Ali, hvala Bogu, mi smo normalni ljudi, nama to ne smeta. Smeta samo kad pravimo... Jedno akvarijum. Kad pravimo neke prekršaje u saobraćaju, mnogo je sad drugačije. Ne pravim. Ne praviš ih? Ne. Jer sam voziš na nastup? Sam. Uvijek. Zašto? Pa zato što tako nekako volim. Najviše volim da vozim ja. Koliko god je naporno i sve to, kad mi se prispava, ja biram prvo proširenje, pap. Nekad prevarim sam pa otpam 15 minuta, a nekad mi treba, Boga mi. A vrlo često odradim svirku pa se odmah vraćam za Beograd. Čak i po ohoho kilometara. Opa! Po dosta kilometara. Tako da, to je život. Ja sam birao svoj život. Ja uživam u svom poslu. Pa ti uživaš, ali nekako na kraju razgovora ja bih podvukla crtu da ti biraš da budeš sve vreme sam i da budeš sam u toj borbi koja se zove, na primjer, život. Pa mislim, ne znam... Zar nije lakše deliti? Pa da, to je super što si ti... Ali ti smatraš da nema ko da deli s tobom to kvalitetno i da... Ne, ne smatram uopšte, nego mi individue za sebe. Pa čemu nije realno da pevaš celu noć, pa onda opet da sedneš u auto i da voziš nazad kuću. A zašto nije realno? Vidi, to je realno izvozljivo. Postoji samo jedna stvar. Zamisli da radiš posao koji ne voliš. Garantujem da 80% ljudi ne radi posao koje vole. Istina. I samim tim, ja barem radim posao koji volim. Jel olakšaš sebi neke životne korake? U kom smislu? Jer znaš da uživaš, jer znaš da zaista odmoriš. Da, znam. Kako? Tako što ću da odem, sad će da zvuči smešno, ja kao da sam plaćen od turističke organizacije Grčke, ali zaista punim baterije u Grčkoj. Aha. Eto. Samo mi dune, kliknem, evo recimo sad si mi inspirisala, možda da vidim kakve su mi obaveze u toku nedelje, možda bi već večeras mogao da nestanem. Odlično. Pa nestajanje, to zapravo odlaženje iz... 3 dana, 3 dana, to je to. Milina. To te relaksira. Da. Znači, važno da je more i da je... Toplo. Da je toplo. Da, da je toplo, da su topli ljudi, da... Mislim, sad će da zvuči ružno, ali ja ne volim to nekako, ja volim te južnije krajeve, ne volim to gore, severnije. Sever mi je baš vezana za zimu to, kad se ide da, znaš, skijanje i to, pa negde malo ćemo se gore peti, a kad hoćeš nešto lepo, topline, toplina dolazi iz sunca, iz vedrosti, iz vedrog neba, znači... Toplina od vedrih ljudi, mislim, od nervoznog čoveka ti ne možeš ništa drugo, samo da popiješ nervozu. Tako i od oblačnog vremena. Jeste. A kako je na nastupu kada vidiš da nije baš atmosfera, kako treba, kako se ti štitiš? Pa da ti kažem, retki su to momenti. A retki su momenti? Pa zato što sam ja tu da je napravim atmosferu. Ja sam plaćen da je napravim. Sve to stoji. A šta kada su neki konflikti? Šta kada nije atmosfera? Praviš se da ne vidiš konflikte. Ja... Pričaj. Pa jer ako bi gledao u konflikt, onda će svi da gledaju konflikt i svi će da onda da tu pažnju na taj konflikt, ako misliš na te razmirice, na tuče i tako to, retko toga ima, zato što ja stvarno nastupam u klubovima gde uvek imaju, kako je to popularno sada se kaže, redari, jel? Ja sam čula za obezbeđenje. Obezbeđenje. Redari bilo pre. Ne, pa ne, redari su i sad, kao i sad je to ponovo se nešto vraća. Odlično. Pa pratimo trendove. Koliko si sladak ti ćemo. Pa ja, ako možemo do 15 časa ovako. A što možemo, ne moramo baš toliko. A zašto se ne bi, vidi kako sam se ja opustila. Pa
Pa ja sam opušten. Pa nasloniste. Ne mogu da se nasnim ako mi odgovara. Evo, kaže urednik, previše si se opustila. Evo, uredniče, sešću ovako kako sve voditeljke sede. Ozbiljit ću situaciju, nadam se da je sada okej. No, gde smo stali, podsjeti me. Ko će to znati, načeli smo 55 tema, završili smo nula. Kako nula? Nikad mi ne završavamo sa nulom. Pa da, ne znam. Na 100 tema smo razgovarali. A da, ja sam tela tebi da kažem da se ti opustiš kod nas na toj divnoj garnituri, dosedu, a ti si rekao ja sam već opušten. Da. Ti tako sediš kad si opušten. Pa mislim, baš da ti pokažem kako kući sedim. Pa neće biti primjereno. Pa dobro, mislila sam samo ovako da... To ti kažem. E tako. A misliš ovako, ali dobro. Tako mi ne odgovara. Ne odgovara, ma šalim se ja. Ti znaš da se ti ja uvek šalimo, što je dobro. Što je dobro. Topli ljudi u Grčkoj, toplo vreme. Srbi, ti živiš u Beogradu, iz Berana si. Koja je razlika između Grka i Srba? Moraš priznati ili ne da se malo zahladni ovde odnos između ljudi i često ljudi drže telefone i sve to digitalno i ne obraćaju pažnju jedni na druge ko pre i kad sednu negde u kafić, restoran, svi su sa nekim digitalnim uređajem. Možda to ti ne primećeš. Pa šta znam, ja ne znam, ja to baš i ne vidim. Ne želim da vidim, zato što ja kad se nađem sa svojim prijateljima, mi razgovaramo i to. Desi se naravno u nekom momentu da nešto moraš da odgovoriš na neku poruku. Što je sasvim u redu. Ok. Kao što rekao, živim u Matrixu, ali razlika, mislim, svuda je isto. Svuda je isto, samo što, šta znam, mi imamo tu nesreću da mi tek sada malo se budimo, stajemo na noge. Mi smo 30 godina samo ugnjetavani. Kako je kop dolazio, prolazio na tom svetskom nogu, svi su tresli gaće na nas. Mislim, zaista je tako, nažalost je tako. Evo, samo ja se nadam da mi izlazimo iz te faze, te usputne stanice koje kakvih sila i ne znam ja čega. Gledajući druge zemlje, kod njih je samo razlika što su oni bezbrižniji od nas. Pa zato imaju više osmeha i radosti. Tako je, tako je. Mi smo samo prepadeni. Samo prepadeni i onda smo mi iz tog nekog straha, ja šta će se desiti, onda tako reagujemo. Ali zaista sam potpisujem da smo najlepši i najbolji narod u Evropi. Možda i u svetu. Ne znam sad, te afričke zemlje, to malo južnije, to ne znam, stvarno, putovao sam svuda, sam i Japan i Kinu sam, nisam je obišao, ali sam bio, jer ne mogu je obići, samo da živim tamo da se rodim. Da živiš onda kao neko iz Japana, malo duže. Postoje recimo i tu situacije gde ja recimo ne mogu da raspravim sa ljudima na razne teme, i onda čutim, e, ovi su super, ovi su super, pa se svojataju neki, pa to uopšte nema nikakvog smisla. Ali što, ko sam ja da to sad njima objašnjavam? Ja samo kažem da ono što primećujem je da samo smo malo više ugnjetavani. I želim da se što pre probudimo, da mi konačno dobijemo život kakav zaslužujemo. Jer smo mi zaista narod koji je plemenit, koji je toplodušan, koji je velikodušan, koji je srčan. Mislim, ne znam šta bi ti još na tu temu rekao. Dovoljno si rekao. Dovoljno si rekao. Hvala ti na razgovoru. Hvala i tebi. Nemoj da jede slatkiše kao do sad. A to, da. Druži se samo. Na kraju mi je, prvo mi je delila komplimenta, a onda mi je na kraju rekao, nemoj da jede slatkiše. Žao mi zbog tvojeg zdravlja. Žao mi zbog zdravlja. Nema veze. Da te što više grle, prijatelji. Da isprobam neki mikser, sam kupio sad u Zagrebu, onaj neki tu specijalni. Koji? Pa neki nešto sad. To već ne možemo da reklamiramo. Dobro, nemoj, molim te. Ne, to nećemo da reklamiramo. Još ja da budem kažnjavana. Neće. Ali onda ću te zvati pa ti da platiš moju kaznu. Nema problema. Nema problema. Šalim se. Hvala ti na razgovoru. Hvala ti na toplini. Hvala ti na tom divnom pogledu. I tako dalje i tako bliže. Poštovani gledoci, ćemo, mili, topli ćemo, poslušat ćemo još jednu njegovu pesmu, pa onda Grand News, pa kratke reklame i dolazi nam astrologkinja Jovana. Ostanite uz nas.